Ja sam Stevanović Aleksandar, student pete godine Medicinskog fakulteta u Beogradu i urednik studentskog časopisa Medicinar. Voleo bih da se bavim neurologijom, ako to bude bilo moguće. Van toga, sve grane medicine su mi prilično drage, tako da neće biti problem. Prevencija ne košta mnogo. Ona samo košta trud i košta dovoljno, da kažem, ljudskih resursa. Se sprovodi kod nas? Ja bih rekao da se sprovodi u nekoj meri. Screening je mera sekundarne prevencije. To praktično znači da mi pokušavamo da otkrijemo bolesti u opštoj populaciji koje i dalje nisu prepoznate od samih pacijenata. I zato je screening izuzetno važna mera prevencije, jer otkrivanjem bolesti na vreme u početnim stadijumama praktično svaka bolest je izlečiva. Ne može se reći ni da je zdravstvena edukacija na zadovoljavajućem nivou, a i sam screening često nema odziv kakav bi trebalo da ima. Ko snosi veću odgovornost, država ili pojedinac? To je večito pitanje. Za svoje zdravlje, pre svega, mi moramo preuzeti sopstvenu odgovornost. Država je odgovorna utoliko što ona ima obavezu da obezbedi funkcionalan i efikasan zdravstveni sistem. Vakcinacija je vid veštačke imunizacije. Kada mi unapred pripremamo osobe, najčešće decu, ali odrasle osobe, za kontakt sa nekim novim patogenim mikroorganizmom. Vakcinacija nije samo zaštita sebe, svoje porodice, već i zaštita onih koji su najslabiji u našem društvu. To su često novorođenčad, to su trudnice, to su osobe sa nekim stečenim genetskim poremećima. Upravo njih ujedno štitimo. Rizik za neke neželjene efekte vakcinacije postoji, ali je sveden na minimum i u odnosu na neke druge procedure koje svakodnevno radimo, on je zaista zanemarljiv. Vakcinacija je ujedno možda i najveće medicinsko dostignuće za koje se procenjuje da spasila više života nego sve ostale metode zajedno, ako isključimo čistu vodu. Pa, Radoše, hteo sam da te pitam sad pri kraju naših studija da li istim žarom želimo sve ono što smo hteli u prvoj? Eventualno sam očekivao malo više prakse, ne kažem da nije dostupna, ali po mom mišljenju akcenat na vežbama bi trebalo da bude više praktičnog rada. Ja mislim da je ta želja za reformama izuzetno važna da se neguje tokom fakulteta kako bi se sutra možda ispoljila na radnom mestu. Ne mislim da nismo kompetentni da izvedemo te reforme, mislim da možda samo oni koji bi trebalo da ih izvode nisu svesni toliko realne slike koja je trenutno aktualna. Ne znam. Ja ne znam, stvarno. Ja imam izrazitu želju, naravno, da ostanem ovde, jer se ovde osjećam najbolje, naravno. Međutim, prošle godine sam krenuo na kurs nemačkog jezika, solidno mi ide i vidjet ćemo, ima još šesta godina da se ostažira, državni ispit da se položi, pa ćemo vidjeti nakon toga. Ja mislim izvesno da ostajem u Srbiji, osim ako me ne oteraju. Ko bi mogao da me otera? Pa, možda previše čekanja. Mislim da svaki lekar po prirodi stvari mora da bude optimista. Sad, da li je to objektivno moguće ili ne, pa svedočili smo i većim iznenađenjima i koje nismo očekivali pa su se dogodila, zašto da ne?